počasni pozdrav! Dale! Go! Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević sastao se sa ministrom nacionalne odbrane Republike Turske Jašarom Gulerom u starom generalštabu u Beogradu. Pre svega da istaknem da je posta ministra Gulera došla u pravom trenutku, imajući u vidu sve ono što se dešava na prostoru Zapadnog Balkana, rekao bi šire u svetu, i da danas nismo imali samo protokolarne sastanke, nego suštinski vrlo dobro koncipirane sastanke po pitanju bilateralnih i ne samo bilateralnih odnosa između Turskije i Republike Srbije. Pored tema koje su suštinski bitne za bilateralnu vojnu saradnju između dve države, mi smo se svakako dotakli, mogu bi reći da je i dominantna tema našeg razgovora bilo pitanje bezbednosti na Kosovo i Metohiji, i ohrabruju uveravanja koje smo dobili od gospodina Gulera po pitanju bezbednosti srpske zajednice na Kosovo i Metohiji, imajući u vidu da je novi komandant KFOR-a turski general, a da iznad svega toga svakako je nešto što je prisutno u političkoj svesti u Srbiji. Turkija ima veliki, značajan politički, ekonomski, bezbednosni i kulturološki uticaj, značaj za prostor Zapadnog Balkana. Ministar Guler nakon sastanka zahvalio je na gostoprimstvu i preneo podršku i pozdrave od predsednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana. Na razgovorima smo dotakli teme jake istorijske, kulturne, ljudske veze i veoma dobrih odnosa sa Srbijom. Podržavamo mir, stabilnost, teritorijalni integritet i učešće Balkana u međunarodnim organizacijama i pristupanje Srbije Evropskoj uniji. Također kao Turska podržavamo ova članstva u međunarodnim organizacijama, euroatlantskim organizacijama. Da bismo sačuvali mir i stabilnost u regionu, jedini način je dijalog. Turski ministar rekao je da je na sastanku razgovarano i o saradnji u oblasti namenske industrije, posebno naglasivši zadovoljstvo podrškom u borbi protiv FET organizacije, i iskoristio je susret da uputi ministru Vučeviću poziv za posetu Turskoj.